Majo, ovi zvuci, mi se nalazimo na trkačkoj stazi. Kako se on vozi na stazi, s obzirom da sam već napravila neki krug, totalno prilagođen jednom gradu, gradskoj vožnji. U pitanju je dodatna oprema, to jest ova panorama koju ću sad otvoriti. Moj od 0 do 100 ubrzava za 4,6 sekundi. Majo, evo nas u vožnji u nekim kao gradskim uslovima. Dobar dan, dobrodošli u novu emisiju. Ja sam Maja, a vi ste na kanalu Hot Heels. Danas imamo neobičnu lokaciju, neobične recenzije sa još dražim gostom od ova dva automobila. U pitanju je Pavle Barta. Pavle, hvala ti puno što si danas sa mnom i što ćemo danas da radimo. Nema na čemu, meni je čast što sam član trenutno tvoje ekipe i mi smo praktično tandem za posebne prilike za posebne automobile. Tako je, tako da je posebna prilika, posebni automobili i posebna lokacija. Kako smo se proveli, kako smo vozili nove Makane, u pitanju je Makan i Makan S, vidjet ćete u narednim minutima. Majin omiljeni brend. Tako je. Majo, ovi zvuci, mi se nalazimo na trkačkoj stazi. Dakle, dragi naši gledalci, to je dodatni doživljaj. Hajde da to tako okarakterišemo. A kada smo već kod motora, kada je jedan Porsche u pitanju, uvek je u centru pažnje pogonski agregat. Tako je. Ljubomoran sam na taj tvoj. Pa moraš biti ljubomoran jer moj od 0 do 100 ubrzava za 4,6 sekundi. A negde sam načula da je tvoj malo sporiji. Pa treba mu 6,2, ali u rukama pravog majstora možda to može malo da se kompenzuje. Nego i maksimalna brzina nije ista. Tvoj može da pojuri do 259. Tako je. A tvoj? 232. Znači ima razlike. A ima razlike zato što tvoj broj cilindara je V6. V6, 2,9 litara, a moj je četvorocilindarski dvolitraš. Jeste potentan, ali ipak se osjeti taj nedostatak, odnosno minus 2 cilindra, ali daleko od toga da i ovaj moj nije performantan. Sada kada govorimo o potrošnji, ja sam čuo da tvoj troši 12. U idealnim uslovima. Majo, Macan je prvi Porscheo model koji će praktično iz konvencionalnog prerasti u čisto električno. Dakle, jedno vreme će egzistirati zajedno, ali moramo imati u vidu da mu je u principu budućnost određena. Tako je. Tako da je odlična prilika za neku dobru investiciju, za neku dalju budućnost da se ovakav automobil priušti, naravno u kojoj situaciji. Sada ćemo malo da komentarišemo dizajn. Kao ogroman zaljubljenik u sve Porsche modele i fan, pošto mi je Pavle džentlmenski prepustio jači i bolji model po mom mišljenju, ja ću sada Pavle da prepustim eksterijer, tako da idemo u interijer i vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije, a ja ću malo da vam približim dizajn spoljašnjosti. SUV kategorija automobila je specifična zbog toga što je uslovljena nekim osnovnim formama. I kada vidimo te automobile sa strane, sa bočnog profila, otprilike svi izgledaju manje, više isto. Ono što tu može eventualno da igra ulogu, to je veličina točkova. Međutim, Porscheu je uspelo da, pored prepoznatljivog amfasa, koji ne možemo da pogrešimo, ipak nam je pružio neki poseban bočni profil karakterističan koji ga izdvaja i razlikuje od konkurencije. Tako da Macana, kada vidimo na putu i sa strane, tačno znamo o kojem modelu se radi. I kada govorimo o zadnjem delu, priča je u principu ista. Moćan izraz. A tom moćnom izrazu doprinose i 4 završetka izduvnih cevi, onako naglašene. A prisutne su i kod ovog snažnijeg i kod ovog uslovno rečeno slabijeg modela. Tako da, gledajući od pozadi, teško da ćete moći da procenite o kojem konkretno se primjerku radi. Naravno, Macan S ima to S koje jasno ukazuje kakav je to snagator u pitanju. Već smo konstatovali da je ova dva modela veoma teško razlikovati. Kada je reč o zadnjem delu, kod ovog sivog je prisutno ono slovo S, taj sufiks koji nam ukazuje o čemu se radi. Sa boka gledano, apsolutno ne možemo da procenimo da li je reč o Macanu ili Macanu S. Ali kada je amfas u pitanju, oštro oko posmatrača primećuje izvesnu razliku. A radi se o ovim bočnim ventilacijnim otvorima koji su kod modela S-a V6 motorom otvoreni, dok u slučaju dvolitarskog četvorocilindraša imamo jednu površinu koja je praktično zatvorena ovim plastičnim panelom. I po tome ćete moći da procenite i primetite o čemu se zapravo radi. Lično ne volim one skeptike koji kažu da, u sve je to u redu, a to je SUV i on nije praktičan i tako dalje. Ljudi,
Radi se o jednom Porscheu, a kada govorimo o prtljažniku, odnosno njegovoj zapremini, ona iznosi 388 litara. Ako vam je potrebno više, onda kupite neki pick-up recimo. Dakle, sasvim dovoljno da se spakuje jedna porodica i ode na neki duži put. I mogu da kažem da bez obzira što zadnja klupa možda jeste malo skučenija, što prtljažnik nije najveći u klasi, ali je ta praktičnost na sasvim solidnom nivou. Posebno kada imamo u vidu da je u pitanju jedan Porsche, a znamo na čemu je akcenat kada govorimo o ovoj marki iz Stuttgarta. Pa dobrodošli u interijer Macana S. Ono što mogu odmah da konstatujem jeste ova prelepa koža sa ovom prelepom završnicom. Nećemo da zaboravimo prelep ovaj štep u sivoj boji i konac koji je u sivoj boji. Prvo što mi je onako na udarnom mestu i što najviše volim kod ovog modela jeste ovaj volan koji je, da kažem, ukraden u 911, tako je da je mali i kompaktan i vrlo deluje okretno s obzirom na njegove gabarite. Ovo je, kao što sam rekla, mini SUV. Naravno, moram još jednu veliku stvar, to je zapravo dve da pomenem, a to je paljenje motora, startovanje koje je ostalo na ovom Macanu sa leve strane, za razliku recimo od Cayena, gde su do sada premestili na jedno novo mesto i mnogo njih to osporava, a to je ova desna strana između infotainmenta i volana. Sledeća stvar koja mi se dodatno dopala jeste ovaj Sport Chrono sistem koji je povezan i dobili smo jedan prelep satić na ovoj konzoli, to je tabli ovde, i jedan točkić gde možemo da biramo modove, da li ćemo Sport Plus ako smo malo više raspoloženi i euforični ili imamo, na primjer, uslove za vožnju kao što je ova staza, naravno samo gde je bezbedno, ili normal ili ti wet mod, kada je uslovi za neku kišu, kada je nešto mokro na putu i onda nam ne odgovara onaj normalan vid vožnje. Nećemo da zaboravimo i tablu, centralnu zapravo konzolu i ovu tablu koja je prelepa i pomalo ukradena iz onih prethodnih modela Panamere. Meni se dodatno dopalo zato što je sada sve na nekom touch screenu i onako sve izgleda jako sinhrono i sinhronizovano sa ostatkom interijera. Siva koža i negde preovladava crna boja, crna tabla, novi infotainment, to moram da naglasim, dosta lakši za upotrebu, od navigacije, medija, poziva, to jest priključivanja za telefon, nekih najosnovnijih informacija u vezi ovog vozila, podešavanje zvuka, setovanje, to jest podešavanje čitavog vozila i infotainmenta unutra. Osim prelepog dela i prelepog krova, u pitanju je dodatna oprema, to jest ova panorama koju ću sad otvoriti. S obzirom da nam je vedro i lepo vreme, ja imam odličan pogled na prelepo nebo i s uživanjem se ovakav auto vozi. A kada spustimo pogled malo niže, što je panorama ogromna i razvija se do kraja ovog krova, to jest do zadnjeg dela, skoro do gepeka, spustit ćemo pogled na ove sedišta koja su preudobna i puna ovih jastučića i netipična za jedan SUV. Ovde možemo da iskomentarišemo motoriće koji spadaju u dodatnu opremu, ima 18 pozicija za nameštanje, što je veliki plus i dosta olakšava vozaču i suvozaču kada se voze i naravno kada žele da uživaju u možda brzoj vožnji ili nekoj sporijoj. Naravno, još jedna stvar jesu ovi Bose zvučnici koji čitavom ovom sklopu interijera dodaju jedan poseban šmek, jedan veliki plus, tako da bravo za Macana. Hajde da vidimo kako izgleda zadnja klupa u novom Macanu S, moram da naglasim. Sasvim udobno i ima mesta, prostora za donji deo nogu, tako da odlično. Naravno, neću da izostavim, osjećam se skoro kao u limuzini s obzirom da je i ovaj deo za ruku tu ili za trećeg putnika, tako da sasvim zadovoljavajući prostor. Naravno, svaki put kad god sednem u ovaj auto, oduševljava me ova završna obrada kože koja je fantastična i svojstvena Porsche brendu. Pregledan, totalno prilagođen jednom gradu, gradskoj vožnji, a možda i za neko malo kraće voženje na stazi. Sve zavisi od vlasnika.
Evo nas na stazi Autokomers po sunčanom danu i radimo ono što najviše volimo, a to je dinamična vožnja u krvinama. Otkriću vam samo jedno, a to je da se radi o SUV modelu i to ne svakidašnjem. Maja i ja smo ovde da proverimo kako to sve izgleda i zaista ugođaj je sjajan. Automobil se ponaša baš onako u skladu sa onim kako je pedigriran, a pedigriran je zaista. Imam čast da se baš u S-u nalazim i da smo baš na karting stazi gde ću sigurna sam njegove performanse makar malo da iskoristim i vidim kakve su zaista. U pitanju je V6 3-litarski motor, a pogodite koliko kubika, čak 380, mislim za 100 više od običnog Makana, što je neverovatno s obzirom da je ovaj auto dosta podignutijem položaju u odnosu na, da kažemo, neku sportsku šasi. U pitanju je, da naglasim, mini, pod znacima navoda, SUV. Kako se on vozi na stazi, s obzirom da sam već napravila neki krug, osim što malo škripe gume, njegov odgovor, gas i sve ostalo jako je sinhronizovano i nisam očekivala da će Porsche da napravi ovakvog malo kompaktnog SUV-a, što je zaista neverovatno. Oni su ga unapredili. O svemu ostalom šta je promenjeno na ovom modelu ćemo upravo pričati kasnije, Barta i ja. Moji prvi utisci jesu da je auto voziv, ali on se vozi sportski. I ono što mi je odlično jeste da u ovom autu možete da imate i zabavu dok ga vozite, a može da bude i korišćen za svakodnevnu gradsku vožnju u saobraćaju. Jako je onako, vidi se sve iz njega, pregledanje i ono što je najvažnije, osjećate se sigurno. Zato što je Porsche brand koji zaista sva svoja vozila prilagodi za svakodnevnu vožnju i učestvovanje u saobraćaju, ali da malo i oduška kada su ovakvi sportski, polusportski modeli u pitanju. Šta kažete? U igri je PDK, sedmostepeni menjač s dvostrukom spojnicom koji Porsche tako lepo neguje i koji fantastično odrađuje svoj posao. Pored toga, imamo posla sa pogonom na sve točkove, bez obzira koja je verzija u pitanju. I to nam praktično obezbeđuje te sjajne vozne osobine po kojima je Porsche ne poznat, već čuven. I ono što Macan definitivno odvaja od konkurencije, to je upravo taj kvalitet vožnje. Neko će reći i bit će u pravu da možda nije praktičan kao neko od konkurencije, možda ne pruža toliko prostora u unutrašnjosti. Međutim, kada su vozne osobine u pitanju, tu prosto blista. Evo nas u vožnju u nekim kao gradskim uslovima. Naravno, pravim malu digresiju u nekom simboličkom smislu, s obzirom da sada se vozimo u ovom, nazovi, slabije modelu. Što ti kažeš oko kao suvozač? Pa, kao suvozač, ono što mogu da prokomentarišem jeste da je ovaj model onako tiši u kabini, ali po udobnosti i ostalim stvarima se nimalo ne razlikuje. Naravno, o vožnji smo konstatovali da je svakako dosta brži Macan S. A što se tiče mog sveopšteg utiska u ovom običnom Macanu, jeste da je skoro pa identičan onom, da kažem, mom. Ovo je SUV, recimo možemo reći da je mini SUV u pitanju, ali da je ekstremno pregledan. Iako nije u onom najvišem rangu, u onom najvišoj šasi kao neki tipičan SUV, auto je ekstremno pregledan, tako da i za one niže građe i za visoke, mislim da je kompaktan u svakom smislu. Hajde da vidimo radio zaokreta. Ajde. To je vrlo bitno u tim urbanim uslovima. Uvek se ceni i mogu ti reći da sam veoma prijatno iznenađen. Veoma prijatno, odlično. Jer obično, kod ovih sportskih automobila to je neka stavka koja je ne baš primarna. Međutim, neko je mislio na to da će ovaj automobil biti eksploatisan u gradu i pobrinuo se da bude, da kažem, agilan i u tom smislu, kada treba brzo izvesti neki manevar, uparkirati se i tako dalje. Da rezimiramo, ovo je jedan sportski SUV koji akcenat stavlja na takav stil vožnje i ima sve adute da to ispuni. Tako je. Bez obzira, čak i ovaj slabiji koji ima hot hatch pogon, praktično i to naoštreniji, možda za ovu karoseriju ne tako potentan kao onaj V6, ali ipak to je daleko iznad nekog proseka na koji smo navikli u ovoj klasi vozila. Tako je, tako da odnos cene i kvaliteta je po meni ekstremno zadovoljavajuć
i ja bih ovaj auto vrlo rado vozila da ga posjedujem. Onako je potrošnja, manevri, udobnost i sve ostalo u velikom plusu što se tiče ovog modela i meni se jako dopao. Nikakvu reklamu ne pravimo, samo najiskrenije kao i uvek komentarišemo sve što nam padne pod ruku od automobila i recenzije. Da, apsolutno. I sad dolazimo do onog odgovora zašto je Porsche, praktično Porsche, ipak ta neka razlika postoji. Tako je. U odnosu na konkurenciju i ona opravdava onu razliku u ceni. Jer da se ne lažemo, ovi automobili nisu jeftini. Nisu jeftini, ali zaista kao fan Porschea ne želim da laskam. Macan me oduševio, najnoviji, pogotovo što su sada ovi hibridni motori, rekla bih, u trendu. Ovo je, mislim, odličan primjerak. Dok se ti hibridni motori zadrže, da se ovakav primjerak priušti i da zaista ono koga kupi, vlasnik bude ekstremno zadovoljan sa svim njegovim sposobnostima. Jer sve u životu što je dobro, ipak to i košta. A i kratko traje. Nažalost, ali trudit ćemo se da što duže vozimo ovako dobre automobile. Tako je. Majo, bilo mi je zadovoljstvo raditi s tobom ovaj test i sad do sledeće prilike, do nekog McLarena, recimo. Ne mora McLaren, šta god, sa tobom je zaista uvek zanimljivo raditi, tako da ću se vrlo rado odazvati za sve sledeće emisije. Hot hatchevi, čuvajte se. Tako je. Nadam se da ste uživali u minutima i ovoj specijalnoj vožnji na karting stazi Auto Komerc. Pavle, kako ti se čini? Pa, staza je prekratka za ova dva lepotana. Ja bih volao da su ti pravci duži, da to sve može da se osjeti. Ali ono što me prijatno iznenadilo, to je da ovaj, da kažemo uslovno rečeno, osnovni Macan ide rame uz rame sa ovim mnogo snažnijim V6 sa 380 konja. Ide. Odlične su odgovore dali na stazi i na domaće zadatke su dobro odgovorili. Apsolutno, precizno. Ja ne znam da li si vozila SUV koji se do te mere tako dobro vozi i ima tu povratnu informaciju koja prosto te stapa zajedno sa vozilom. Tako je, tako da je auto odličan, bravo za Porsche brand. Još jedno su me iznenadili, iako sam veliki fan, još jedan veliki plus za njih. Vidimo se u narednom videu, a vi komentarišite, lajkujte, subscribeujte kako vam se dopala ovakva recenzija. Veliki pozdrav za sve. Pozdrav od mene.